čujemo se ovde. Hvala Srđane na ovome, to ti uvek umeš to lepo da preteraš, ja neću umeti toliko, ovo je vrlo zanimljivo, znači naravno ne treba da predstavljam glavnog gosta, jeste interesantno, ja prvi put vodim panel, Mišković gotovo nikad ne daje intervjue, tako da će to biti zanimljivo i mislim da vam neću dati pitanja, pošto imam pitanja na 4 strane, jedno sam obećao Srđanu, ali mislim da ćemo proći dosta interesantno. Pošto ovaj panel zove, ovo nisam napisao, znači odmah ćemo da krenemo sa tim lakim temama, dakle ko je osim Tome Nikolića, jel da, čučao kad je dolazio u Deltu kod vas i ostalo. Znači, malo se šalim, ne brinite se, nećemo da pričamo o politici, politike ima puno, neko bi rekao malo, ja kao politički novinar, ali mislim da, pošto ste vi kod nas bili na listi kao najveći i najbogatiji Srbi na toj listi koju smo napravili 100 najbogatijih Srba, mislim da ste malo pričali o biznisu, ja bih jako volao da pričamo danas samo o biznisu. I tu bih krenuo sa jednom interesantnom stvari koju ste rekli u jednom intervjuu, kako ste odavno završili sa svojim ličnim bogatstvom, pošto pretpostavljam da ovde malo ima ljudi koji to mogu da kažu za sebe, da nam kažete kada je to tačno bilo, da li kada ste prodali neki veliki biznis, kupili prvu kuću i da nam kažete, ako možete, koliko je to tačno novca da ljudi mogu da se organizuju. Dobro, počeli smo od lakše pitanja, ili tako? O tome, da. Šalim se od ovog drugog. Vidim mi lakša pitanja. Pa ima jedan period koji sam sagledavao, prvo kad sam bio u Kruševcu. Postao sam veoma mlad generalni direktor. I ostali generalni direktori, ta plejada direktora u Kruševcu, bili su skoro godište mog oca. I ja sam posmatrao kako je padao jedan po jedan. I brzo sam video da ta sudbina čeka i mene. Samo pitanje dana. Jer te manje sredine jedu ljude. Ja sam puno savjetovao nekim ljudima da mora da budu u većim metropolama, jer tu više mogu da postižu uspeh, a da na neki način ne padaju u oči. I onda, znate, došao sam u Beograd, počeo biznis i uglavnom ti 90 godina mi smo bili izuzetno mala firma. Mi smo vaskrsli, mogu da kažem, od 2000. pa kasnije. I ono što je glavno u tom periodu bilo je što smo prodali banku 2005. godine i to je period kad sam ja na neki način lično bogatstvo većim delom rešio. Znači, treba nam 230 miliona. A kad sam vas dobro razumeo? Ne. Mnogi ne razumeju, sad pravim jednu digresiju malo, mnogi ne razumeju da se apsolutno odvaja lično bogatstvo od kompanijskog. Ja sad opet digresiju još jedno, ne znam, ja ako počnem ovako dugo će da traje, ali dobro, ja mislim da produžujemo ovo dalje. Šalim se. To što sam ja, kad sam imao taj proces na sudu, sudi morao da objasnim, da kažem, molim vas, vi morate da shvatite, lično bogatstvo je jedno, kompanijsko drugo. Znate kako većina sudije, slobodno mogu da kažem, i u tužilaštvu, tužioci i sudije zamišljaju da ja oko 8 sati odem u Crown Plazu i kažem otvorite kasu i pokupim pare, stavim u džep. Verujte mi, oni ne razlikuju ličnog od kompanijskog bogatstva. Znači, vraćam se sad. Na taj način sam glavno lično bogatstvo rešio. To je period kad sam već dostigao da sam možda trebao da idem iz Beograda. Jer i Beograd je bio premali za toliko novca da neko dobije, moram da kažem, ja ne volim da izgovaram to privatno, za mene su kompanije, nema privatna društvena. Kad smo mi kao privatna kompanija dobili 932 miliona, to je bilo neverovatno. Nisam, i od tog perioda počinju onda političari da se upiru prst, jer je vrlo lako ovom narodu koji znate sam kako živi i kakav je uopšte društveni standard u Srbiji, da pokažu, vi bi imali više, vam bi bilo bolje da nije Miškovića i drugih. I to se počela stvara atmosfera protiv bogatih ljudi, na neki način su bili tema, stalna tema, ali i naročito tema pred izbore, jer je to bilo najlakše političarima da objasne zbog čega oni nemaju. Znači,
Posle toga sam sazrevao, da kažem na neki način, i naročito u zadnjim godinama, naročito sada, smatram da sam ja završio sa svojim ličnim bogatstvom i meni je stalo, što ovako slobodno mogu da kažem, jer tu sigurno mojih 20-ak saradnika, da meni je sad stalo da radim na nekom bogatstvu mojih saradnika. Tu postoji ta jedna priča, zato što se moj rođak Vlada Lalić bavi time i bavi se tim korporativnim poslovima. I dakle, u biznisu je poznato da su Amerikanci najuspešniji jer su razdvojili vlasništvo, jel da, od upravljanja. Ali kako ste vi to, možete da kažete sad, kako je dakle stvarno to strukturirano? Pa ja mogu da vam kažem, do pre, pa evo da kažem, 13, 14, 15 godina, ja sam bio glavni operativac i glavni vlasnik, jedini vlasnik. I onda sam video na bazi iskustva, a i čitajući opet na bazi iskustva baš i u Americi i uopšte u tim tržišnim zemljama, da bogatstvo, da vlasništvo ne treba da ide sa upravljanjem kompanija. Očim u tim početnim fazama. I onda sam zaključio, pre tako, kažem, 13-14 godina, da ja moram da formiram tim ljudi, a ne... Da. I onda sam stvorio tim i šta se dešavalo? Ja sedim u kancelariji sam. Moji saradnici red čekaju, redovi ispred njihovih kancelarija da prime ljude, da održavaju sastanke, da odlučuju i priznajem da sam bio jako ljubomoran. Jer sam vidio da sam ja beznačajan. Počeo sam da razmišljam o tome. Šta se ovo dešava? To je period kad svako od vlasnika, pošto ovde znam da ima dosta, mora da shvati da bi stvorio tim, da bi stvorio budućnost kompanije, mora da se napravi sistem, jer ono što sam ponosan posebno kad je Delta u pitanju, Delta je sistem, gde ne odlučuje Mišković, sistem odlučuje. I onda, kao što znate danas postoji jedan sistem gde je Mišković Miroslav stvarno toliko samo neke strateške odluke donosim i pratim šta se dešava u kompaniji, tu sam ipak kako nešto treba, a inače apsolutno postoji sistem i tim koji deluje. Juče smo imali taj zanimljiv panel o naslednicima i danas imali smo i Milenu koja je sjajno pričala. Danas je jedna od najvećih serija Succession. Ja ne znam da li ste vi gledali, verujem da je dosta publike gledalo, dakle, naslednici, koja je pravljena po Mardoku, a pojavljuju se druge velike američke porodice, Oksovi i ostalo. I tu ima jedna genijalna scena kada sin njegov, Kendall, koji je bio napravljen da postane CEO, pita oca, da li si ikad ozbiljno mislio da me postaviš za CEO, a on mu kaže, nisam, jer nemaš killer instinkt. I on tu otkriva, jednu veliku tajnu, kasnije oseti, da ne prepričavam seriju, ali da li mislite, znači naravno da se vrlo jasno znaju ljudi šta je killer instinkt, da li mislite da je to ipak ključno u biznisu, dakle ta brzina, da udarate prvi, kako se kaže, i sve ostalo? Pa teško to da definiše. Mnogo je teško definisati šta je to, ali je činjenica nešto, ja sam dosta pričao sa pokojnim Zoranom Đinđićem, on je čak neke ideje, nemojte da shvatite pogrešno, koje smo nas dvojica pričali, prenosio na televiziji, ono uza stepenice, ako preskače ovo. To se sve gleda, da vam kažem. A vrlo je bitno ono što često se kaže, stomak reaguje. Nije baš adekvatan izraz, ali je to uobičajen izraz. I moram da vam kažem da kad bi mi sad neko terao definiciju da napravim, šta je to da bi neko uspeo, teško je definiciju napraviti, ali je najvažnija stvar donositi odluke. Jer ja slobodno mogu da kažem, ja lično, moja kompanija, ovo retko upotrebljavam moja, ali ovoga puta mora da kažem, nemamo probleme. Znate zašto nemamo probleme? Zato što problemi mora da se rešavaju. A oni se rešavaju samo svi da znaju na dva načina. Pozitivan i loš. Ali ako te probleme stavljaju ispod tepiha, oni toliko narastu, da onda nemate vremena da se bavite drugim razvojnim problemima, razvojem kompanije, nego samo se bavite rešenjem problema i kompanija polako propada. Ali ovo što ste sada rekli, stomak, evo da se nadovežem na to, pošto znam iz prve ruke, sam čuo kako je, i da dođemo na aktualni trenutak, rata o Ukrajini i šta on donosi. Dakle, na jednom bordu direktora KKR-a, jedne od najvećih firmi,
čovek koji je Kej, dakle, jedan od glavnih, je rekao da ne može da predvidi sve šta se sada dešava, da je takvo stanje i da moraju da se vrate na podešavanja koje se zovu kapacitet i refleks. Dakle, kapacitet da firma može da izdrži, da je dovoljno velika da može da izdrži sve i refleks je ovo što ste vi pomenuli, dakle, stomak. Dakle, u ovoj situaciji, ja pretpostavljam da će to dosta isto ljudi zanimati, šta biste vi radili da ponovo krećete iz Slavije danas? Da li je opet to vreme koje je danas i nikad više? Pa uvek je vreme da se krene u biznis. Sigurno da ima bolje i vreme koje je bolje i koje je lošije. Ali najvažnija stvar da sagledamo to što hoće da uđemo. Mora da imamo neko spoznanje, neko saznanje. I vrlo je bitno to što hoće da radimo, da što više pogledamo u svetu gde se to radi i koji se rezultati postižu i kako se radi. Jer mi danas, na primjer, iako mi smo kompanija koja ne prima rukovodioce sa strane, sve negujemo i same kompanije, imamo preko 300 mladih lidera koje smo primili, oni su već regrutovali 40-50% rukovodećeg kadra u kompaniji i znači to su ljudi koji će u buduće da vode kompaniju. Regrutovanje tih ljudi mi stvaramo budućnost, ali imamo biznise kao što je Ananas. Primamo, to su ljudi koje mi, kad smo ušli u biznis Ananasa, mi nismo dovoljno znali iz kompanije, nema u Srbiji tih ljudi i mi za biznis Ananasa uglavnom dovodimo ljudi iz inostranstva. I tu stvaramo jednu kadrovsku strukturu koja će da obuči mlade ljude i gde će za neki Ananas za 5 ili 6 godina što više da regrutuje naše kadrove. Znači, moramo da imamo znanje, jer suština je, ja bolujem za tim što nemam vremena, nemam snagu da napišem tu knjigu, radni naslov knjige, znanje i neznanje. Sve je u znanju. I ja vas molim, kada sam ja počinio i privatan biznis, kada sam bio direktor u Župi, nije bilo interneta. Danas mladi ljudi, ono što rade u toku dana, oni uveče mogu da pogledaju na internet. Govorim o jabukama, evo, pošto je to već aktualno ovde, juče sam čuo bilo govora. Gde se proizvode jabuke, koje vrste jabuke, kako? Znači, mora mnogo znanje da postoji da bi se uspelo u biznisu. I ključ je uspeha svakog znanja. Ali kad pričamo o tom znanju, dakle, mi smo imali jedan intervju sa Dejanom Cvetkovićem, Baninim suprugom, i Marija je danas tu i to je bio jedan zaista sjajan intervju, ali meni jedna rečenica bila dobra, a to je da je Microsoft u posljednjih 20 godina jedina firma koja je uvek među 5, nekad prvi, nekad 5. Dok smo, gledali MySpace, Nokia, mnogo je propadanja bilo u ovom poslu i u tom delu kad se priča o tome, što je jedna od teorija zavere, da 1% najbogatijih drže 90% svetskog kapitala, to je tačno, ali onda na Forbesovoj listi imate da su samo Rockefelleri od starih bogataša i to na 900 i nekom mestu. Dakle, to se nikad brže nije menjalo. Vi imate tu teoriju koju ste izneli u knjizi da ćemo svi raditi za 20 kompanije, da će one pobediti, a opet nam svet sad oko ovog što ste pričali od vašeg ulaska u Ananas pokazuje da se pojavljuje neko potpuno ludilo koje niko ne može da predvidi. Dakle, ukoliko biste trebali da predvidite, da li dalje stojite iza te teze od 20 multinacionalnih kompanija ili je i vama ipak ovo jedan trenutak koji je nepredvidiv? Ne, ta teza se pojačala kod mene. Ne mora bude 20, 30, do 40, ali sigurno je jedno. Da bi se ušao u razvoj, veliki razvoj, mora mnogo novca. To nemaju kompanije iz regiona, nemaju kompanije iz malih zemalja, to stvaraju velika tržišta, velike kompanije. I te kompanije, ako mogu da ulože velike novce u razvoj, mogu da pobede sve male kompanije. Ja, znači, predviđam da će vrlo brzo, kad kažem brzo, mislim na 20-30 godina, u svetu postojati multinacionalne kompanije i privatne kompanije. Privatne kompanije koje će biti nekog lokalnog značaja i koji će raditi za multinacionalne kompanije. A multinacionalne kompanije će držati 80% svetske proizvodnje ili svetske trgovine svega. To je tako i to ne može da se promeni. Dalje, te kompanije mogu, multinacionalne, te velike kompanije mogu mnogo da ulože u razvoj. Danas je razvoj najznačajniji u celom društvu, a pogotovo u kompanijama koje proizvodili, bave se trgovinom, ananasom ili bilo čemu drugom. Ovo što isto sada bila vest koja je meni bila zanimljiva, dakle,
videli ste sigurno Putina u Loro Piana jakni od 13.000 evra, kako tada proziva svoje oligarhije, kako su postali zapadnjaci, vole zapadne vrednosti i tako dalje i tako dalje. I sad to je negde pojačalo i neke stereotipe o Rusima. Jedan moj sjajan drugar koji se školovao u Londonu, pa onda priča kako su tamo pravili te stereotipe, danas radi u Švajcarskoj, pa kaže kako im se Švajcarci koji, jel da, imaju stvarno puno novca, smeju. Dakle, šta je pitanje tu za vas? Gde je vama jahta? Da li vi pijete Pireus vino kao naši političari i kako reaguje Petrus? To je zbog banke bilo, da. Dakle, kako reagujete uopšte na tu vrstu bahatosti i stvarno zašto nemate jahtu od 100 metara? Pa ja nemam jahtu zato što nisam ljubitelj. Kažem, ne zameram druge koje imaju. Ja sad mi stiže, da znate, krajem juna ribarski brod, koji nije tajna, košta oko 200.000 evra i to će biti izvarada. Najbolji će biti na Crnogorskom primorju, jer ja sad tu letujem i nemam potrebe za jahtom. Kad bi imao, možda bi imao jahtu. Ne mogu da procenim, ali u ovom trenutku uopšte... A Petrus ne volite nešto? Petrus, ja pijem vina i volim vina, ali Petrus nikada ne bi platio 1.000 evra za vino, da vam kažem. Pogotovo, mi imamo jednu kulturu, svi iz Delte, mi imamo obavezu, a ne obavezu. Mi imamo nešto što je jako dobro, što mi radimo, a to je Barovo, Bela voda, Sauvignon, koju proizvodi Tikveš. A Tikveš je kompanija... A Tikveš je kompanija koju mi radimo. Zamislite da Mišković Miroslav vozi Audi, jer zamislite da Mišković Miroslav bilo... Znači, ja službeno vozim BMW, privatno vozim Mini. Znači, mi smo, pijem viski normalno, Ferrero, ko ne bi jeo Ferrero, znači mi smo povezani sa kompanijama sa kojim radimo. Nema tu pravilo da mi namećemo, ali svi ljudi iz Delte se tako ponašaju. Kao što su se nekad snabdevali u Maksiju i danas se snabdevaju iz navike. Znači, mi poštujemo tu kulturu, ono što radimo, da je to najbolje što mi i imamo. Dobro, vi ste svakako jedan od simbola stvaranja te prve privatne svojine u Srbiji, zato mislim da ste dobar svedok i da završim taj blok sa Rusima u kojem pričamo. Vi ste nazvali svoju knjigu Ja tajkun, što je bilo dosta hrabro, ali, dakle, postoji ta priča o srpskim tajkunima, ali mi nikad nismo imali oligarhe kao u Rusiji. Dakle, nije teško mnogo da se obogatite kada vam neko da naftu i gaz. I sad, hoću da vas pitam tu dve stvari. Da li imate osjećaj da se i to vreme danas menja? Da li konačno dobijamo ljude koji koriste i državne resurse kako bi se lako obogatili? I koliko vas to podsjeća na tu Deripaskinu poruku koju imate u knjizi kada vam je rekao vi se bogatite na državnim resursima, Rusija praktično vam je tako oteo rudnik, i da li vam neko šalje takve poruke kao što ste, jel da, u knjizi naveli da vam je slao jedan Izraelac koji vam je nudio, jel da vam on da dozvolu u Srbiji za pola vlasništva na Autokomandi? Meni je žao, ali ja moram da vam kažem, od procesa početka privatizacije 90. koje je Slobodan Milošević počeo, do danas vlast nikada nije uvažavala domaće privrednike, privatne. Opet naglašavam, meni to, ali nije uvažavala i mi smo uvek se razvijali nekako samostalno, bez ikakve podrške, kao što su to imale sve druge istočnoevropske zemlje. Mi danas, ako napravimo presek, vidjet ćemo da smo mi samonikli na bazi nekih poslova gde smo se gurali između tih monopola ili prirodnih resursi koje ima jedna zemlja i stvorili kompanije takve kakve su. Dok u jednoj Češkoj, koja slobodno mogu da kažem približna Srbiji, mi imamo 5 biznismena koji su, uglavnom sve što imaju, počeo od Petra Kellnera pa do ovog Tomaša, premijera, kako se zove, Tomaš beše? Babiš, izvinjavam se. Svi oni predstavljaju za naše biznismene daleko sa većim kapitalom. A vi danas, ako hoćete da izađete izvan svoje zemlje, a mi mora da izađemo, jer ovo je suviše mala zemlja za bilo kakav razvoj ozbiljnijih kompanija,
mi mora regionalno da radimo. Dok u Češkoj Kellner je napravio isti ugovor kao mi sa Generalijem i on je Generaliju prodao, ali on dobio milijardu tada, jer je on kupio državno osiguranje. Vi znate i sami ko drži osiguranje, banke, pivarsku industriju, cement, sve drže strane kompanije. Ja patim i žao mi je što i dan danas ti čuveni biznismeni iz Evrope vrlo lako dolaze do naše vlade, do vlasti i primaju ih i razgovaraju. Ja nisam, mene lično i nas koje znam okruženja oko mene, niko nikad u vladi nije pozvao ni da razgovaramo o nekim poslovima, ni predlozima, ni idejama i u tom pogledu Srbija se mnogo razlikuje. Zamislite da Delta ovaka kakva je danas, da je vlasnik i nekog Telekoma ili NIS-a. Mi bi bili spremni onda da idemo u Mađarsku, spremni bi bili da idemo u Slovačku, Češku i spremni smo da idemo u Beč ostalo. Znači, mi ne možemo da idemo ako nemamo, svi su se uglavnom razvijali na bazi odnosa sa državom. Ja moram s ponosom da kažem, Delta sa državom ne radi, nikada ništa nije radila. Često me pitaju što niste u energetici. Pa nismo u energetici zato što mora da tražimo saglasnosti. Vi sami znate koje probleme smo imali i imamo i zato da bi kompanije bile velike, mora da imaju klimu. Klima u Srbiji još uvek nije za privatan biznis. Ali znaš što mislite da su propali ti, dakle, svi ti ljudi koji su bili, jel da, i radili sa državom u jednoj etatističkoj sredini, da li zato što se kod nas u stvari ta struktura menja kako se promeni vlast, inače se menja kad se menja sistem, tako promeni se sistem pa se pojave novi ljudi, a kod nas bukvalno kako se promeni vlast, jel da, pojavljuju se novi ljudi, tu imamo jedan dobar primer Slovenije, jel da, u kojoj 30 godina vidite da taj kapital i ti ljudi koji su prvi ušli u njemu i danas su tu. Kako to tumačite? Svi ti ljudi, pomenuli ste telekomunikacije, benzin, kad se setimo svih tih ljudi koji su radili 90-ih, nema ih nigde. Pa nema ih, oni nisu svoj rad zasnivali, opet govorim, vraćam se na početku, na znanju, na iskustvu, jer vi ne možete, kad je Delta formirana, znate ko je se bavio privatnim biznisom? Bavili se nezaposleni i kriminalci. A dozvolite da Mišković Miroslav u to vreme je bio potpredsednik komunističke vlade i plus toga kad sam krenuo privatan biznis i plus toga ja s ponosom kažem, često pogrešim, ne kažem nagrada Avnoja, ne kažem Nobelova nagrada, ja sam tu Nobelovu očekivao za knjigu, ali pošto Marija objašnjava da to nemam ja pravo na to, onda sam i otpao, šalim se. Ali, znači... Ako bude dovoljan ček, to je sve danas otvoreno, da. Mislim, za Nobelovu nagradu to sad s Marijom morate da vidite, tako da... Pa i Dobrica je dobrio, pa tako ću i ja. A recite mi, kad ste pomenuli Mariju, nadam se da vas Marija više nikada neće pozvati da dođete kod nje da gledate Ligu šampiona, ali i nećemo danas da pričamo, pošto smo rekli da je veliki biznis intervju, dakle da pričamo o hapšenju. Ali mora da objasniš ovu Ligu šampiona, zato što naši dragi... Dosta ljudi je čitalo, ali da, to je dobra rečenica u knjizi kada Marija Desivojević zove gospodina Miškovića da gledaju Ligu šampiona, on odmah zna da nešto nije u redu i tada ga obaveštava da će sutra biti uhapšen. Ali šta je osim tog hapšenja, dakle da ne idemo stvarno na to na ovom skupu, šta je najgori trenutak vaš u biznisu, iskreno da kažete, i mislim i u biznisu i u životu, a pretpostavljam da je to kod vas povezano? Najgori? Pa dobro, da vam kažem, i najgori i najbolji. To su stvari koje vam se dešavaju i koje prevazilazite. Ako taj stepen prevazilaženja toga ne bi bilo ni zadovoljstva, ne bi bilo, i večito bi bili u nekoj depresiji. Tuga bi vladala večito sa vama. Znači, vrlo je bitno da vreme čini svoje. Tako da, ako govorite o nečemu, ne mogu ja da se pozivam na nešto što je bilo pre 20 godina najgore. Ima takvih stvari, ali ne mogu sad decidno da ih nabrajam iz razloga što posle prolaska određenog vremena vi shvatite da je to prošlo i da idemo dalje. Jer ja, kad su me uhapsili, ajde da se ja pomenem, bez obzira što to vi niste hteli, ja sam imao problema najviše 10 dana, strašnih problema u glavi u sebi. Onda sam kazao, pa mora da se boriš. Znači, ja imam tu snagu, moć, da kad ne iđe problem,
On traje od 24 sata do 10 dana. I onda prevazilazim to i krećem u novu borbu. Ne može nikad, više puta mora da, ovo da znate, ali mora da ponovim, više puta padate, ali stalno mora se dižete da idete napred. Napred i da verujete sebi, ako verujete sebi, pobedit ćete. A šta je onda, mislim, dobro, shvatio sam i to jeste, jel da, uloga biznisa, da samo pronalazi rešenja. Šta je onda najbolji trenutak i kada ste vi lično bili najsrećniji? Tu postoji ona, jel da, teorija koju smo gledali u Dinastiji, Dallasu i ostalo, da ste najsrećniji možda bili kad ste dobili tu prvu kancelariju u Župi i rekli samo da ostanemo ovde do penzije. Ako ne možete možete da izdvojite stvarno taj neki trenutak. Dobro, to je period, opet ja moram da malo, ne verujem da su svi čitali knjigu, kad sam postao finansijski direktor Župe i dobijem kancelariju, velika kancelarija je bila, ja kažem, kako bi ja sad čekao penziju ovde, kako je lepo ovo. Ali to je sve normalno, to je sve normalno. Zamislite vi da se mi zadovoljimo sve što danas imamo. Nema razvoj društva u celini. Znači, da bi bio razvoj društva, mora da postoji uvek veća želja, veća težnja. I pitanje? Pitanje je kada ste bili najsrećniji i u biznisu. Koji je to trenutak? Pa to je današnji trenutak, opet, zato što je najsvežiji. Danas je Delta najkompletnija u kadrovskom smislu. Mi smo stvarno stvorili jednu kadrovsku moć u Delti. I ja s ponosom kažem da ja sastanke zakazujem sa prijateljima, partnerima, kad su slobodni moji potpredsednici, kad su slobodni moji direktori, jer su oni toliko zauzeti, toliko dobro rade, da je Župa kompanija u kojoj tih stotinak ljudi koji rukovode Župom, oni nemaju godišnji odmor, idu kad mogu, kad im treba. Znači, Župa se rekao. Pa dobro, od Župe smo krenuli, da. Baš sam gledao da li slušam, to ti kažem. Pratim te, da znaš. Najvažnija stvar kad stvorite tim da radi, da vam kažem. To i mojim saradnicama stalno pominjem. Najvažnija stvar kad imate vaše saradnike koji vas razumeju. I vi budite prema vašim saradnicima kao ja prema mojim. Moji saradnici tu su, slobodno su da kažu, to ne može, ovo može. Ta sloboda i visoko znanje. Teško je, najlakše je rukovoditi nekim, da kažem, čvrstom rukom, ajde upotrebim taj izraz, i da saradnik ne smije da ti kaže šta misli. Tu razvoja nema. Ali imate tu drugu priču koju stalno potencirate, a to je kako ništa niste izmislili, nego ste kopirali i mislim, ja sam se nagledao, jel da ljudi koji su donosili iseckane novine i daj da pravimo Time i ostalo, i znam koliko je u stvari najteže nešto iskopirati u krajnjoj liniji, jel da najpoznatiji svetski brend danas je ta bela strana na kojoj imate search i jel da to je Google i to ne može niko da kopira. Dakle, bila bi velika tajna da kažete stvarno, ali da šta je to, kako to kopirate i kako to prilagođavate, i ako možete kroz neki primer stvarno to da nam objasnite. Da vam kažem, postoje ljudi u kompaniji koji kad ih pošalješ napolje i kad se vrate imaju 5 ideja. Ja sam jedan od tih, još kad sam bio u Župi, ja bio u Shell-u i pogledam na travu u Londonu, šišana, kakos, fantastično, hodnik, niko ne se kreće kroz hodnik, ja sam u Župi imao hodnik 50 metara, uvijek po 3-4 idu jedan kod drugog. Znači, video sam tu travu i kazao sam, mi u Župi imamo 40 hektara, mi mora da pozelenimo skroz i trava da bude. I mogu da vam kažem da sam uspeo, to je izvanredno. Znači, video sam to. Da nisam to video, sigurno ne bih primenio. Počinjem od najjednostavnijih stvari. Onda kasnije, normalno, u svom radu, kad sam još počinio Deltu i Župa Deltano prelazio i odem na VMA, ono besprekorno, u to vreme VMA stvarno besprekorno, čisto, uredno, i rekao, kako ovo uspevate, a ja znam kako u zdravstvu Kruševca, da isto znam i zdravstvo u Beograda tada, kaže, jer ti znaš ovde vojna disciplina. Kažem, pa ja ću to da uvedem vojnu disciplinu. I tako u Župi bilo. Nisam uveo vojnu disciplinu, ali sam nametnuo. Ja kad sam došao, bio je osnovni problem, izvinjavam se, ali moram da kažem, toalet papir. Kažem, zašto nema toalet papir? Kaže, kradu. Pa nema veze, stavljajte. I mi smo stavljali i posle mesec i po dana
prestali da kradu. Znači, mora način da nađemo i mora da vidimo. Ja moram da vam kažem, ja kao student kad sam radio onu šminku i ono, ja odem u Trst i pogledam, toaleti čisti, mirišu. A kod nas u Srbiji znam kako. Znači, treba naš narod da vidi, sad da se ne naljuti naš poštovani gost Zoran ovde, zašto u Sloveniji taj standard i taj seljak u Sloveniji to selo tako? Zato što su vidjeli u Austriji i Italiji. Zašto u našoj Srbiji? Pa zato što nisu imali priliku da vide, što mora naša država da omogući, da više uzdizanje ljudi bude, što će da vide kako se to radi u svetu. Ali to je geslo. Da li ste vi, na primjer, Maxi, kada ste radili na jednom mestu, to objašnjavate, pa dolazi Deleuze. Kako ste to, da li ste to sve prilagođavali našem tržištu i na jednom mestu ste rekli kako je greška što nisu ostavili vaše ljude? Pa ja mogu da vam kažem, prvo u biznisu mora postoji takozvana šac metoda. Znači, šac metodom se zaključio bez ikakvih analiza da u vreme kada smo mi počinjali Maxi postoji C-market i PK-beta koji su truli, a to zna i opet treći put ponavljam Zoran koji takođe poznavao maloprodaju Srbije i kada smo ovdje ima mesta za nas. Mi smo počeli, htjeli smo da uđemo u maloprodaju. I onda smo doveli, pitao sam ko je najbolji na svetu, kaže Hubertus Nemac. I mi smo ga doveli, platili 800.000 za savjetovanja i napravili smo kompaniju koja je, znate i sami, prodata za milijardu. Kako smo napravili? Napravili tako što smo Hubertusa slušali i tehnologiju rada uzimali. Ali ne daj Bože da smo ga slepo slušali. To što on predlaže, mi bi pukli. Jer vidite, tehnologija mora ta vrhunska, tržišna, zapadna, kako hoćete da bude, pod uslovom da se prilagodi lokalnim pravilima. Zapadna tehnologija, ako ne uspeće opet i ona, ali duži period. Kao što znate sami, Deleuze nije, nama Inteza nas slušala sve što smo govorili i kasnije i generali. Deleuze nije u potpunosti imao i kadrovski neki problema i on je kasnio dosta, trebalo mu 10 godina da uđe, da pobedi sa ovom tehnologijom, umjesto da to brže radi. Znači, vrlo bitna su lokalna pravila. Ne možete vi da formirate nešto ako druga navika u toj zemlji. I vrlo je značajno da svi koji ulaze u biznis, koje traže znanje, da to znanje prilagode pravilima u zemlji u kojoj radi. Da. Pominjali ste dosta kadrova i uglavnom su, jel da ovde vaši najbliži saradnici, i uglavnom su to žene i mi stalno pričamo o ravnopravnosti polova. Ja sam bio iznenađen kad smo pravili našu listu. Pomagalo nam je dosta ljudi odavde, kako je malo žena, naravno. Dakle, kako ste vi to uspeli i da li ste onda vi u stvari oteli sve talentovane žene koje bi mogli da naprave neke, da izgleda na neki način kao da su sve kod vas? Gledam šta će da reaguju sada kad ja kažem. Pa ja vam tvrdim da i u drugim sredinama Srbije ima takvih žena, ali nisu bile u prilici da to iskažu. U Delti su žene u prilici jednakoj, a neću da kažem boljoj, da iskažu svoje umeće i znanje. I to je suština. Znači, mi im pružamo priliku. U mnogim kompanijama žene nisu ravnopravne. Ne u kompanijama, u državama nisu. Naprimjer, ako znate da je 1976. godine žene u Švajcarsku dobile pravo glasa. I taj komunizam je puno učinio da žene dobiju i pravo glasa i pravo na rad i sva druga prava. I ono što karakteriše i krasi, kažem, Deltu, ajde, mogu da kažem, moja majka je bila jaka ličnost i ja sam dosta od nje učio i bio vezan za nju, tako da na neki način znam moć žena i verujte mi, meni je strašno žao što neke žene ne uspevaju, iako su uvek bile bolje studenti od nas, iako su pametnije od nas, mnoge žene između 30 i 35 nestaju sa tržišta, što je osnovni problem društva u celini. I mi kao društvo moramo da se borimo da žene dobiju veća prava. Ja sam čitao skoro neku statistiku i predviđa se da Evropa će tek za 49 godina žene biti apsolutno ravnopravne s muškarcima. To je najveći problem ovog čovečanstva danas, o kome vrlo malo se priče govori. Ja mislim da sam na ovaj način podržao sve naše žene. Da, ali žene su, na primjer, to je zanimljivo, od 2003. godine, dakle, u visokom obrazovanju one su mnogo obrazovanije od muškaraca i naravno da sam više hteo da pohvalim menadžerke Delte nego da uvredim nekog drugog, ali ne postoji stvarno firma, dakle, pričamo o 2003. ali kod vas je stvarno od samog početka
su uvek na rukovodećim mestima žene. Dakle, da li je i to važno vama? Kako da ne? Pa to je apsolutno. Kod nas ne, ali sigurno, pa možda imaju neku prednost, ali da se sad one ne ljute od 0,5. Ali mi verujte, to na sve pozicije koje danas zauzimaju, to su zaslužile svojim znanjem i znanjem. I odnosom prema kompaniji. Shvatite, apsolutno, kod nas su žene ne ravnopravne, nego na neki način su simbol delte. Koštunica je u jednoj emisiji na moje pitanje, dakle to je bilo u Stavu Srbije, ja sam ga pitao da li je on želeo da napravi Srpski kulturni klub i siguran sam da ga je na to ubeđivao Janičijević, pošto je to njegovo, on je potvrdno rekao i rekao je da jeste, da je to bila osnovna njegova ideja, a pošto je osnovna ideja tog Srpskog kulturnog kluba bila da simbioza krupnog kapitala, inteligencije i politike, i dakle to smo videli kod Koštunice, oko Vaca, oko svih tih stvari, a onda opet vi u knjizi najpozitivnije pričate o Zoranu Đinđiću, dakle koji je do danas bio jedini liberal iskreni koji je vodio Srbiju. Mene zanima, znači, kako vi sebe tu definišete? Ste vi liberal ili konzervativac i da li mislite da je liberalizam u stvari, znači, nama kao najvećoj zemlji u regionu, pričali ste malo o regionu, najpotrebniji, jer smo to gledali. 5. oktobra su, Slovenci dolazili ovde da pokupuju sve za jako mali novac, a taj proces se obrnuo već kroz 5 godina. Pa ja ne mogu sebe da definišem kom pravcu pripadam, ali sigurno je jedno, kad je Đinđić u pitanju, ja mogu da vam kažem da je to jedini političar, ali isto takođe, kad je Đinđić postao predsednik vlade, imali smo strašnih problema, ali ti problemi su kratko trajali, ne znam, 4-5 meseci koliko, ili on je brzo shvatio šta je delta i šta je privreda u celini. Ili Đinđić je bio u nekom biznisu tamo. Oni svi političari misle, biznis je ja tebi učinim, ti meni, on njemu. I tu se kreće neke kombinacije da biznis živi na bazi činjenja, na bazi države. Jer ja mogu da vam kažem, sada ako pogledate, imate tamo 100 najvećih kompanija i pogledajte samo EBITDA, gledajte. Kad vidite EBITDA veliki, ovako ucite prst, strana kompanija. EBITDA veliki radi s državom. Znači, to su stvari koje dosta doprinose da kompanije budu istaknute ako imaju neke pogodnosti koje su... I šta liberalizam učinio? Sigurno je jedno, da svaka vlast mora da koristi maksimalno potencijal znanja ko postoji u jednoj zemlji. A ja sad, da se ne ljute ovde, i vi novinari i svi drugi, privrednici su jedan veliki potencijal iz Srbije. Bez obzira što nemaju mnogo mesto u društvu danas, da se iskažu i da pokažu, ali velika je stvar, na primjer sada vidim Severnu Makedoniju, evo tu je naš Sveta, hoće da damo pšenicu. Ja sam kazao Sveti Sveto i Sveta je, oni sa njim, vlada Makedonije razgovarala, mi može da vam damo pšenicu, ali ajde da pogledamo samo koliko je prosek vaše kupovine zadnjih 5 godina od Srbije. I toliko će da vam damo ove godine. Ali ako potpišete sa nama 5-godišnji ugovor da kupite pšenicu, onda će vam damo koliko treba. Ali znaš šta rade naša braća Makedonci? Oni sad traže pšenicu od nas da damo, a sutra dan, kad Argentina, Brazil i drugi rodi, oni ne kupuju pšenicu od nas. Nije baš Makedonija, ali meni je posebno u Makedoniji govorim zato što Sveta je moj prijatelj i što mogu da kažem. I Sveta je kazao u vladi, ja hoću da vas vodim u deltu da potpišete, ali pod uslovom da potpišete 5-godišnji ugovor. Znači, to je suština biznisa kako ja vidim. A pošto ste pomenuli sad to Đinđića, kako se i on bavio biznisom i sigurno ste to čuli milion puta, to sam ja čuo isto, kad se neko povlači, iz politike, on prvo kaže čime ću se bavim, sad ću se bavim biznisom, ili, dakle, neki ljudi u nekim drugim poslovima misle da svi mogu da se bave politikom. Dakle, ispada kao da je najlakše da budete Obama i Bezos, nego mrzi ljude da to budu. Dakle, kako reagujete na to? Kako svi misle da je to najlakši posao na svetu, u stvari? 2 stvari ima koje su najlakše na svetu. Biznis i fudbal. Ja priznajem da i ja uvek, kad Pixi napravi sastav, 1-2 igrača bi zamenio. Znači, tu se struka ne priznaje mnogo. A jedan političar koga svi znate, nije fair da kažem njegovo ime,
Ja sam mu govorio o nekim stvarima, on je uporno tvrdio da to nije tako i da će on na izborima dobiti dovoljan cenzus, da bude istaknut. Rekao sam, šta ako, da se ujedini, ja sam govorio sa nekim drugim partijama, šta ako ne uspeš u tome? I onda počeo da razmišlja, pa ja ću da se bavim biznisom. Biznis je najjednostavnije objasniti, svi ljudi misli, kupiš jeftinije, prodaš skuplje, okej. Pa pogledajte šta se desilo sad nama u ovom trenutku. Mi imamo robu koju smo potpisali ugovor sa stranim kompanijama, velikim stranim multinacionalnim kompanijama, izvozno. I šta se desilo? Država zabranila izvoz. To treba imati i kapital, i snagu, i kadru da izdržite to. Znači, ne može, biznis je nešto i suviše suptilno da bi moglo da se kaže, može, sad ću da uđem u biznis. Ne može se uđe u biznis, verujte mi. Ne može da se uđe. U biznisu mora znanje. Ja to stalno ponavljam. Tako je tu i taj vlasnik Kopernikusa, iako mislim da je malo ko to verovao kad je on pričao kako je kupio te 2 televizije, rekao mogao sam da uzmem te pare i da kupim 2 hotela u Majamiju i da uživam u životu. Ja mislim da je mogao da bi to uradio. Ali pošto vi imate više od 2 hotela, dakle, da li ste se ikad stvarno to zapitali šta mi ovo treba i da li ste ikad pomislili da odete u inostranstvo, to jest da se iselite iz zemlje? Ne, nisam. Ovo je zemlja što, kao što političarno pripada i meni. I ovo je zemlja gde ja želim da završim svoju poslovnu karijeru. A razmišljao sam, normalno da sam razmišljao. A to zadovoljenje u biznisu ne postoji. Onog trenutka kad stanete sa razvojem, kad kupiš 2 hotela i počneš da ih vodiš, ti ćeš za 5 godina da likvidiraš sa 2 hotela. Biznis traži investicije, ulaganje. Ja to imam običaj kad kažu dokle investicije, dokle novi programi, dokle novi biznis. Imam običaj da kažem dok ne pukneš. Znači, nema tu stajanja. Onog trenutka kad staneš u biznisu, ti si pukao. Da li znate da je to psihološki dokazano? Dakle, bila je jedna teorija da je biznis u stvari kao kokain. Dakle, on ispušta taj dopamin kad napravite neki veliki posao i onda, jel da, kako prođe taj veliki posao, vam traži da se to niveliše ponovo. Da li ste onda vi stvarno zavisnik, ovo što ste sad rekli? Dakle, da li je to glavna stvar, da se vratimo na killer instinkt sa početka razgovora? Apsolutno, tačno. Ja sam veliki zavisnik, jer ja pogledam sebe, bez obzira na sve, odem na odmor i posle 7-8 dana prosto mi nedostaje da vidim šta se dešava, šta. A kad sam ovde, opet želim odmor. Tako da nema tu, kad neko uđe u biznis, ne može da izađe iz njega u smislu, emotivnom smislu, nego često se to završava u većini slučajeva i bankrotom, što je najgore i što tu dolazi do velikih tragedija, ali o tome ne bi danas da pričam. Da, posebno sa ovim što sam ja pomenuo, kako pređu na velike jahte ili na kokain. Evo ga, Srđan, vidim da je nestrpljiv, da smo na 0,9, tako da ostavit ću ti to jedno pitanje, kao što sam obećao. Kažemo da je jedna privreda onoliko snažna koliko su njeni domaći, ponavljam, domaći privrednici. Naš narod to kaže, čije ovce toga i planina. Srbija nije počela da se privredno razvije od nas i prva polovina 20. veka je ostavila fantastična imena. Da pomenem Luku Ćelovića, Savčića, Vajferta, Lazu Pačua, mnoge druge privrednike koji su obeležili prvu polovinu 20. veka. U drugoj polovini 20. veka do danas, a to je bezmalo 70 godina, Srbija nije imala većeg i značajnijeg privrednika od vas, gospodine Miškoviću. Ja ne znam da li ste toga svesni. Vi ste napravili odlične firme, napravili ste još bolje ljude koji danas čine privrednu Srbiju, od kojih je mnogo i u ovoj sali, i što je najvažnije, prošli ste i demonstrirali svoj uspeh i sposobnost da se prilagodite u 3
najkomplikovanije epohe kroz koje je naša privreda prošla u drugoj polovini 20. veka. To nije mala stvar. Mokrogorska škola i sve privredne organizacije i udruženja u Srbiji koje se bave okupljanjem privrednika su jednoglasno doneli odluku da vam dodele priznanje za veliki doprinos srpskoj privredi i ja vas molim da to od nas primite. Neko slika? Ovo je veliki... Ja moram da vam kažem, ovo je posle nagrade Avnoja 1988. Ovo je prva nagrada, da vam kažem. Ja sam bio na crnoj listi, da znate. Sve se menja. Valjda je Srđan našao hrabrost, pošto sam sudski oslobođen, da može ovako da se slika. Izvini. Hvala još jednom. Pošto me je nekoliko puta gospodin Mišković pitao da li će dobiti honorar za ovaj današnji nastup i pošto i mi sami verujemo da nema besplatnog ručka, naš doprinos je mesingana pločica sa imenom gospodina Miškovića koja će se nalaziti od danas i zauzimati jedno od mesta u amfiteatru Mihajlo Pupin u našem kampusu škole i koji ćemo svake godine upotpunjavati sa po jednim imenom u godinama koje dolaze. Hvala vam za sve što ste za nas uradili. Ovo već opasno postaje nešto. Ja počinjem da dobijam priznanje i nagrade. Pitanje, ja sam mislio da imaš pitanje. Šalim se, ja ne znam, piše odavno ovde da je vreme za prezentaciju isteklo. Ti nemaš pravo. Ma nemaš pravo. No, nema pravo. Zato što ja njima teo da postavljam pitanje i oni sad, moja ideja da postavljam, ali oni sad vraćaju. Ajde, pitaj. Preformulisat ću ja, ne vem. Sad vidim. S ove distance, ovo je forum Biznis bez granica. Gledajući unapred i unazad, ipak ne možemo da idemo napred bez istorije. Da pokažemo mladima ili da kažeš mladima koja je budućnost Srbije i šta bi trebalo Srbija da radi u narednom periodu. Ja sam sada čuo da vi počinjete da uvozite meso, uvozite razne prehrambene artikle. Makedonija je to ranije počela. Mi sada uvozimo 90% hrane u Makedoniji. Koja je ta budućnost Srbije i celog Balkana da bi mladi razumeli gde mi treba da putujemo, gde mi treba da se razvijamo? Pa to što Srbija uvozi Makedonija, to normalno. Ako neko može jeftinije da proizvede, normalno da uvezemo, ne proizvodimo mi. Mi moramo stvorimo uslove da naši ljudi proizvode kao što proizvode ljudi u Sloveniji, Austriji ili bilo gde. Znači, osnovni problem je ovo cele ove regije. Ova regija ima samo jedan problem. Ja to stalno govorim. Ova regija stalno, bilo gde da se pojavi Brisel, Washington, pare. Ovde nisu problem pare. Ovde su problem, nemamo dovoljno znanja i 1000 ideja sam iznosio vladi, nikad nijednu ideju nije. Imao sam čuveni sastanak sa Tadićem, Mirkom Cvetkovićem i ko je bio guverner? Šoškić, gde su ja sam razgovarao sa njima i govorili smo o nekim stvarima. Rekao sam da je jedan od velikih problema razvoj sela. Vi znate selo u kom stanju se nalazi danas u Srbiji, to je isto stanje u Makedoniji, u Sloveniji nije to stanje i mi činimo kao kompanija puno za razvoj sela i smatramo da država mora to da čini, ali u ovom trenutku naša država to ne čini ni države u regionu i to je problem koji ne vidim kako će uskoro da se reši. Jer osnovno je da naše selo treba da dobije
znanje i da ono što rodi u selu ima ko da otkupi. To su dva vrlo značajne problema, ali mi živimo, mogu slobodno da vam kažem, u jedno srećno vreme. Kad kažem mi, mislim na region sada, mislim na ovaj region bez Slovenije. Ja Sloveniju izuzimam stvarno tu, a to je što mi pojedinci, naše kompanije i naše države, nema potrebe ništa da izmišljaju. Sve izmišljeno. Samo treba da rade to što rade u Sloveniji, Češkoj, Austriji, Francuskoj. Znači, mi treba da prepisujemo, prepisivače da imamo. Nema razloga da mi mnogo lakše možemo nego što su u davna vremena naši ljudi osvajali nešto. Nema razloga da mi osvajamo od početka kad su to već usvojeno u Evropi. Mi treba da dovedemo ljudi iz Evrope, da nam ovde učine razvoj, da što pre stignemo u Evropu. Imat ćemo veliki problem kad stignemo u Evropu. Kad počnemo nešto novo da izmišljamo. To je mnogo teško, ali pošto ja neću, a mislim i svi ovde, da doživimo da stignemo u Evropu, onda mi smo u velikim problemima. Znači, nema razloga da mi izmišljamo zakone kad je Slovačka, primer samo što mogu da kažem iz Češku i Sloveniju i Austriju, imaju te zakone. Samo treba da prepišemo te zakone. Ja vam govorim o načinu rada kako radi Delta, kako radi pojedinci naši u Delti. Znači, mi koristimo apsolutno evropsko znanje. Ja sam slobodan da kažem, pošto vidim marketing svi prave, pa mogu ja, da je Delta stvarno kompanija koja je danas iznad prosječnih nemačkih kompanija. A moram da vam kažem, ja u sportu navijam za Ruse, ali u biznisu mnogo volim da radim sa Nemcima. Kažu mi da je gotovo, da smo probili sve termine. Ja vam se izvinjavam što sam ja ukrao sva pitanja, onda je i Srđan ukrao ovo jedno, ali imao je dobar povod. Tako da, nadam se da je bilo zanimljivo, da smo zatvorili tu jednu biznis priču o kojoj ste stvarno retko pričali kao najuspešniji čovek ovde i mislim da vam je bilo zanimljivo. Hvala. Ja se zahvaljujem, pošto sam komplimente dobio i od Veljka. Ja mogu da vam kažem takođe da Delta sarađuje sa Veljkom i mi smatramo Veljkom da je Veljko naš najuspešniji novinar u Srbiji i u regiji. Hvala lepo. Mogu i ja da dobijem jedno?